Ciao Nicola, benvenuto nel nuovo video. Danas će idemo horor. Horror. Beži. Nemo da dođe on. Mora da tražimo tamo u taj sob. Dođi. Sakri se. Evo, dođi gore. Sad ćete vidjeti čudovište, znači mnogo je strašan. Daj ljudi. Odmah ostavite like i subscribe ako želite još videa. Piše baterija neka. A gdje da tražimo taj bateriju? Moramo da tražimo bateriju, ne sad kad budu odem. Ja imam već bateriju, ti trebaš. A gdje da nađem? A tamo u sobu se to ostvario. Hajde. Ajde. Polako. Ako on dođe gore ono. Nešto plavo trebamo da nađemo. Hajde. Dođi. Nemoj! Slobodno, on ne dođi gore. Nemoj da ideš dole. A ti kažem, Dođi. idemo gore da sakrijemo. Gdje ideš? Ljudi, bacite like i subscribe. Dođi! Ja sam kriv, izvini. Bacio sam tajni. Šta si bacio? Tajni. Nisam Šta je namjerno. to? Tajni. Bacio omrnic. Kad baciš tajni, on se ne plaši, Dobro. on se plaši. I on dođe gore. Dobro, neću više to donati. Uzeo sam bateriju. Ja sam uzeo ono 2-3. A ja sam isto. Jedna baterija uzeo sam. Ajde, otišao dole. On je dole. Da. Evo, pokaži neki beli znak, vidiš? Gdje? Tamo u sobu su otvorili se. Aha. Mora da idemo tamo kod, Moramo da idemo. možda da pustimo muziku vajda. Ja mislim to. Moramo kameru. Možemo da gledamo da li je napolje. Vajda. Ljudi, bacite like i subscribe da bude like i meni i brat da bude 100 lajkova. A tako? Mi će imamo par 2. Pišite nam u komentari. Ljudi, evo doći sta... Da. Evo ovako. Ćete vidjeti čudovišta. Kako je strašno. Šta? Evo ga, vidite ljudi kako je strašno. I ovo. On nas ne vidi. Ljudi, on nas ne može da vidi. A može da... Ljudi, bacite like i subscribe. Hajde, idemo. Nemoj da izađeš. Dobro. Nemoj. Evo dođi. Ugasi lampu. Ja sam ugasio. Dođi, čuvaj. A ti si palio svetlo. Evo dođi gore. Otišao, ajde idemo. Dole je on. Jeste, dole.
Hajde idemo, idemo. Dolazi, ne izlazi. A? Kažem, dolazi. A dolazi. Tišo. Jeste, dođu. Kao šifra treba. Treba šifra. Sakri. Dobro. Ljudi da može ovdje negdje se sakrije. Ljudi bacite like i subscribe da vidim gdje je. Strašno. Napoje valjda. A on pokaže opet Napiši 9. Gdje? Pravo ili levo ili desno? Napiši, čekaj, pomeri se. Napiši 9. Napred. Sakri se. Oh, 9 i poslije 4. Ne, vidim. Jo, tiše. Ne znam. Bež. Tiš. Ne, beži. A on dole. Evo ga. Mora poslije da snimamo part 2. Da. Imat ćemo vam part 2. I ako bude 100 like će snimamo part 3. Evo ga. Jo, zašto? Nemoj, nije otišao. Da, on se vrati. A moramo da čekamo kao manji zvuk. Ovdje čoveč idi više napoj, nećemo ovdje da čekamo 2 sata. Nemoj, onu sobu ja mislim da je otišao. Gledamo kameru. Vajde u sobi. Dolazi! Otišao. Gdje je? Aj ja ti čekam ovdje, ako on dođe...
Pomeri se, pomeri. Dođi Znaš gore, šta, ja znači, ti kažem. uzmemo tanjir i mi moramo to da kao bacimo na dole. I ja mislim da će se plaši i... Ti napiši kod. Ajde. Ajde napiši 9, Jesam. meri se malo. Napiši 1. Pomeri se. 1. 4. Jesam. Bravo. Gdje da stavim? Beži, gdje da vidi, beži. Mora ovdje. Idi stavi tamo. Gdje? Idi tamo u sredini. Beži. Kako je strašno. Jo. Mislim nije ovdje više. Da Izađi, ajde. Jo, tiše. Ajde. Ajde. Nije. Beži. A nije otišao. Nije, čekaj, moramo nešto kao da uradi. Bože, šta da radimo? Sad ću da dođem. Ljudi, bacite like, subscribe, ja sam u part 2. Ljudi, to je to do ovoga, nadam se da vam se svidio i snimat ćemo vam, moram da jedem, snimat ćemo vam part 2, može? Bacite like, subscribe i čao.